I čao ekipa, dobrodošli u moj novi video. Napokon snimamo s Palom, znači od kad jajte nismo snimali video. Jako, jako dugo, ali stvarno jako dugo. Čak mislim da nam je zadnji tematski video bio s Matildom, ono jedna riječ, jedna pjesma. A znaš kada je to bilo? Prije 100.000 godina. Doslovno. Realno. E, a ljudi, moram vam nešto reći, znate li vi kakva je instalacija tu poviše ove kada? Ne, to ću vam kad, i sad ću vam slikat pa ću vam ubacit onaj sliku. Zamorite, ormor. Ne mislite da je život youtubera, influencera presavršen? Da, sigurno. Ništa, ajde sada mi to... Ajde uvijek uvodimo video 10.000 godina. Dobro, uglavnom... Doslovno svaki video kad tvoj gledam prilistam ono uvod. Tako, da... Hashtag sorry, not sorry. Ali bar ga podržavam i stavim like i komentar. Bar. Ali, nije, ako gledam. Ako je zanimljivo. E, ali nisi rekla šta snimamo. Mi danas snimamo ili challenge. A danas to znači snimamo s Palom. Ne znam kakva su pitanja, a ja sam to postavljala u 5. mjesecu. Tako da, ako ćemo kad smo planirali snimati. Ne znam ja. Tako da, ajmo mi krenuti pa ćemo vidjeti ovaj... Što će Pavel to izabrati? Ali morat ću mi možda malo nekad i obrazložiti zašto. Neće, tražiš previše. A, može mi se. Ajmo. Znači, prvo je taekwondo ili breakdance? Taekwondo. Definitivno, mislim tu nema, a dobro znaš da sam trenirao. Ali fun fact je da imam trenirao i breakdance kada je bio mali. Mjesec dana, nisam čak bio mali, nego ti je to bilo tipa 6. razred osnovno. A tad si bio baš veliki. Pa ne ozbiljno, ali trenirao sam doslovno 4 godine, tek onda sam stao, onda sam mjesec dana breakdance i onda sam opet nas. Uglavnom izabrao je taekwondo. Taekwondo definitivno. Dobro, snimanje ili fotografiranje? Ne, to me ovi pitaju, kad stavim pitanja za Q&A, ne mogu to, ne mogu... Stani! Ja tamo ni al tebe. Pa ispiti i to, pa se ne kupi. O, idemo si ja i Jadranka. Pa i nisi znaš. Pa jesam, znaš. E, pa ja ću se ukrati više od tebe. E, pišite u komentare koje tam nije, odmah sad. Doslovno za 3 dana, kad budemo išli na more, ej, kad budemo išli na more, toliko ću se ugarit da ću biti tamniji od nje za 3 mjeseca. Ja imam marmelade. Ja ne koristim marmelade. Fotografiranje ili snimanje? Ne sreći s teme. Ne mogu to, ne mogu stavit. Moraš ili je, nema. Moraš. Znam to nikad, ne znam odgovorit, ali kunem ti se. Ako ćeš preskočit, onda ćeš morat neku kaznu napraviti. Okej, napravit ću kaznu, preskočit ću. A šta, to ćemo na kraj. Preskačen, ima njam. Ima jednu kaznu. Dobro, ima njam kaznu. Nika Pavičić ili Rasta? A je, a da, pa ne možeš mi to raditi. A moraš. A ili? Gledaj, prvo sam upoznao Niku i s njom sam bliži, tako da Nika. Više je bilo jednostavno. Balkanska ili strana YouTube scena? Strana YouTube scena. Why? Zato što, ne znam, puno su mi kvalitetniji, imaju bolji content, content koji se meni sviđa i koji ja pratim, koji ja gledam, tako da ovi... Znači strana, više američka jer ne... Više američka, da. Okay. Najviše američka. Propoteljala sam. Dua Lipa ili Ariana Grande? Inače, Amina je tu iza i u fazonu jako, ne kažeš od jedna grada, nismo će biti prijatelji. Možda Ariana Grande, ali ne ozbiljno, ne sad radi Amine i to, nego više u zadnje vrijeme. Ne, ovamo s nožem u prijatelji. Ne, ali ne ozbiljno, više u zadnje vrijeme slušanju jer je izbacila dosta ovih novih pisama, pa onda... Dobro, da, isti. Tipa da su, na primjer da su mene pitali prije par mjeseci, onda je bila Dua Lipa, da, ali sad Ariana. Može. Avokado ili ananas? Ne kažeš Đuro? Inače, moram donje da im pokažem. Hajde. Znači, Matilda i ja smo mu kupile Đuru, ali to nije sve. Ovo je Đuro i šta? Stani. Svitli. Ajiii! Uglavnom, to je umjetni Đuro koji stoji meni tu u sobi. Znači, Đuro, znači ananas ili avokado? Avokado. Znači, pa avokado. Pa avokado. Kada štek pa avokado. Pa je pitanje, New York ili LA? Ovo mu je u rangu sa njim snimanje ili fotografiranje. Nema što ću treći. Aj, šta ćeš ti meni reći? Ne mogu se namjestiti nekako. Za život. Više LA možda. Ajme, ne znam. Meni LA. Aj, reću LA. Dobure. Ali New York mi je ono doslovno u rangu.
Ona tvoja Hana Mel... Milouš, to mi je nadraža youtuberica. Ona ili Marija Žeželj? Hana Milouš. Dobro, nećeš komentirat, nećeš? Neću. A, mislim, nemam šta tu komentiram. Mislim, Marija baš ne snimao za nju vrijeme. YouTube ili Instagram? Instagram. Zašto? Nekako, iz nekog razloga ga više volim, ne mogu ti reći koji je razlog. Okay. Mislim, nego ne znam koji je razlog, ali ono, nekako prvo uđem u Instagram pa onda u YouTube. Ma recite vi nama piercing ili tetovaža? Tetovaža. A recite vi nama pizza ili tortilja? Pizza. Ne hranimo se zdravo. Ja sam ispisala sva ova pitanja ili ili. Ali. Ako vi imate još neka pitanja koja želite da ja postavim Favi, a ja nisam postala u ovom videu, znači znate što trebate raditi, obavezno pišite u komentarima, ma šta god želite, bez usporučavanja i ako bude dovoljno komentara, ako bude dovoljno zanimljiva pitanja, napravit ćemo drugi još dio s Favom ili ili. Dogod. Tako da... Je, ljudi, jeste vi skužili da Angie nije doma, nego di je u Angie? Kod Fave! Evo prvi put da snimamo kod tebe video. Ali di je, ozbiljno je. Da. Ništa ljudi, hvala što ste gledali, ovaj jedan brzinski video, čisto onako uhvatila smo se napokon, makni mi Đuru iz kadra, hoću da ja sijam, a ne Đuro. Hvala ljudi što ste gledali video, obavezno nas zapratite na Instagramu, ako vam se video svidio, lajkajte ga, subscribeajte se na kanal jer potpuno je besplatno, a mi se vidimo u nekom idućem videu, ćao! Bok!